Upoznajte porodicu Radišić, u kojoj već 5. generacija proizvodi sir. To mi je najlepši osjećaj koji mogu da pružim svojoj porodici. Ostanite uz video i pogledajte kako nastaje sir i ceo proces od farme preko proizvodnog pogona pa do trpeze. Dobrodošli u naše carstvo sireva. Dobar dan, dobrodošli u Čurug, u poljoprivredno gazdinstvo Radišić. Od 2018. godine brendirano pod nazivom Farmer. Inače, poljoprivredno gazdinstvo Radišić postoji duže od jednog veka. Bavi se sa stočarstvom, ratarstvom i sa proizvodnjom sira. Molim te dođi unutra da vidiš šta smo ti pripremili da te poslužimo. Luka, danas smo za tebe ovde pripremili jednu platu sa našim sirevima. Naravno, šta bismo drugo u Vojvodini probali nego rolovane sireve ili poznatije kao srpsku mozzarelu. I imamo polutvrde sireve sa zrenjem, zatim malo naših domaćih proizvoda i šta drugo nego pitu sa jabukama. Ovo je samo početak. Posle toga te vodimo da vidiš kako se priprema rolovani sir i zašto se on naziva još sir crvenih ruku i u naše sirno carstvo polutvrdih sireva. Inače, naše domaćinstvo postoji više od jednog veka. Ove godine punimo 106 godina postojanja. Ono što je karakteristično za nas jeste da se prenosi sa kolena na koleno i to sa sve krve na snajku. I ja vrlo često volim da kažem da je to upravo uspeh u tome. Inače, suprugova prabaka je počela da radi, baka, mama i mi smo sada 4. generacija koja je nastavila sa sva 3 sektora da se bavi sa stočarstvom, ratarstvom i proizvodnjom sira. I upravo taj zatvoren proces proizvodnje garantuje kvalitet krajnjeg proizvoda. Milenko, koje sireve ti najviše voliš iz vaše proizvodnje? Pa naše rolovane prazne, pošto je najlepše se osjeti mlečni ukus. Koje još izdvaš? Koji je ovo, Milenko, sir? Ambasador polutvrdi sir, otprilike koliko ja znam, taj je star 6 mjeseci, imamo od godina i nešto dana. I to je razlika u cijeni, pošto duže odstoji. Šta nam je ovo, Milenko? Prazni cisternu, pošto imamo tamo od krava stočno đubrivo. Trenutno je u toku crpljenja naše osečne jame, jer kao što sam već više puta napomenula, imamo zatvoren proces proizvodnje i oseku koristimo za nađubravanje naših njiva, jer je vrlo bitno da njive budu u zdravom stanju, da budu naše kravice zdrave i onda na kraju dobijamo naš kvalitetan sir i kao što moj suprug voli da kaže da sir raste na njivi. Mama je već rekla da imamo zaokružene proizvodnje. Sve počinje sa farme, a ja volim da pomognem. Dolazimo do dela gdje smo među krave. Nalazimo se trenutno kod robota za mužu. Ja i brat smo ih pre možda godinu i nešto dana kada nam je stigao ovaj robot za mužu i kada je postavljen. Mi smo radili da ih naučimo, vidite, sami sad ulazuje po njega. To ne bi bilo da nas dvojice nije bilo. Milenko, jel svaki dan pomažeš porodici oko farme? Da, svaki dan, što više budem, što više mogu. To mi je najlepši osjećaj koji mogu da pružim svojoj porodici. Svaka ti čast. Jel stižeš iz školu i koji si razred? 6. sam razred, imam 12 godina i bavim se košarkom. Sir počinje od dobre hrane. Koji su nam benefiti ovakvog uzgoja krava? Da su krave apsolutno slobodne, da nemaju stresa. Znači ona kada želi, ona ide da se hrani, kada želi da leži, ona leži. Kada želi da pije vode, kada želi da ide na mužu, ona ide na mužu. Znači krava ne doživljava stres, nema teranja na mužu. One
ovde uspostavlja hijerarhiju same među sobom. Znači, nema uticaja čoveka kod njih uopšte. Takva krava je mnogo sretnija nego kada je čovek određuje kada će ići na mužu i šta će da radi tokom dana. I samim tim mleko onda bude... Samim tim, dok je krava sretnija, imamo više mleka, imamo zdraviju kravu, imamo zdravije mleko, plus benefit robot muža jesu i to što robot daleko bolje očisti vime, odredi količinu mleka koju izmuzava. Znači, svaka četvrt se posebno muze, tako se skida. Kakve ima? Koliko ima? Pa ima oko možda nedelju i po. I ovako se uči na cucu na koju primaju mleko. A ovaj mališa? Taj mališ ima 3 dana. 3 dana? I mnogo je dobar. Vidiš, voli se mrazi. To je glavna fora. Pošto smo završili sa obilaskom naše farme, sada idemo i pomuzli naše kravice. Sada idemo da vidimo kako mi to mleko prerađujemo u našem proizvodnom pogonu. Sada idemo u srce naše proizvodnje, ali pre toga zamolila bih te, ne možemo u proizvodnju da idemo makar kako, znači u proizvodnju moramo da uđemo u adekvatnoj odeći. A šta imamo ovde? Ovo je... To je unutra mantil, kapa, kaljače i na takav način, posle opranih i dezinfikovanih ruku, možemo da pristupimo na rad. Dobar dan! Srećan rad! Ovo su moje 2 desne ruke, Branka i Dragana. Iz njih ne bi mogla ništa. Ja sam levo, pa da te pađem. Moja leva i desna ruka počinju svoj radni dan u 7 sati ujutro. Inače se vrata našeg gazdinstva otvaraju svako jutro u 5, gde na farmu dolaze ljudi koji se brinu o našim kravicama, uzimaju mleko iz laktofriza i sve to naše mleko koje je proizvedeno na našoj farmi stiže ovde gde se pasterizuje i priprema za dalju obradu. Danas, šta bismo drugo pravili i što sam već rekla, u Vojvodini je nešto karakteristično, što je karakteristično za nju jeste rolovani sir, inače se naziva još i sir crvenih ruku, inače je to sir parenog testa, ali kad kažemo testo, nema brašna, znači unutra je samo čisto punomasno prvoklasno mleko, prirodno sirilo, morska so i puno ljubavi. Mleko kada stigne sa naše farme, prvo ide u duplikator gde se vrši pasterizacija ili kuvanje mleka. Ovde se trenutno radi pasterizacija, imamo nisku i visoku pasterizaciju, mi ovde radimo visoku pasterizaciju kako bi se ubile loše bakterije u mleku i samim time dobio sigurniji i bezbedniji proizvod. Nakon što smo pasterizovali mleko, dodali mu čarobne sastojke, dobili smo ovakav gruš i taj gruš stavljamo u ovu našu veliku šerpu u kojoj vršimo parenje testa, odnosno parimo testo gde dobijamo, vidi ovako, jednu čarobnu masu koju ćemo da razvijamo na stolu i dobijemo naš fantastičan rolovani sir. To je vruće, ima 80 stepeni u ovom testu. I zato se još i zove sir crvenih ruku. Kako se lako rasteže, kao testo, da? Kaži.
Ovo je mene moja svekrva učila. Da nije bilo svekrve, možda ja ne bi ovo ni znala da radim. A znaš što je zanimljivo? Znači, sira sam razvukla na tone, a testo nijedno. Znači sad kad bi mi neko rekao, ajde napravi pitu, ono kao, kakva pita, ja to ne znam da radim. A tehnika je otprilike ista. Jedina je čarolija što za ovaj sir je potrebno puno ljubavi. I ja kažem da je ovaj sir jedan od najzahtevnijih sireva koje trenutno proizvodimo. Malo soli. Sad ću to razlačiš samo. Da i ti daš ocenu koliko je lako praviti rolovani sir. Kada smo zamotali ovo naše sirno testo, ostaje da odleži u našoj komori i ubrzo može da stigne do trpeze naših potrošača. A sada molim vas krenite za mnom da vam pokažem jedno naše sirno carstvo kojem je potrebno minimum 3 meseca da bi stiglo do vrhunske trpeze. Šta kažeš? Kako ti se čini? Wow, ovo je bukvalno, ostao sam bez teksta. Da li si se nadao da ćeš zateći ovako jedno sirno carstvo u srcu Vojvodine, u Čurogu? S obzirom da sam došao preko preporuke i malo sam se raspitao, očekivao sam baš ozbiljnu proizvodnju, ali na ovom nivou iskreno ne. Baš mi je drago, mi se sada trenutno nalazimo u našoj komori za zrenje, gde, znači, pored visoko kvalitetnog mleka, znači ekstra klase mleka, određenih higijenskih, tehnoloških procesa, stvaramo ovakva naša sirna carstva koje odležavaju u komori za zrenje, gde je podešena klima za njihovo zrenje, i ako budem duže ostala, malo ću se zaletiti ovde, ali nema veze. Ovde proizvodimo 4 vrste polutvrdog sira. Imamo naš ambasador, ja volim da kažem za njega da je to moje čedo, jer moje prethodnice su radile samo sveže sireve, ja sam počela da proizvodim polutvrde sireve sa zrenjem. Imamo naš biserni sir koji je ovako po svom obliku, malo kad ga oslobodimo od ove kese, bolje se vidi, beo kao biser, i u Čurugu se nalazi biserno ostrvo, pa smo samim time dali mu i naziv biserni sir. Proizvodimo kao robnu marku Belgrader, znači isto u tipu Gaude sir, i tamo nazad nam se nalazi naš tvrdi sir Čurožano, što u Parmi da imaju parmeđano, a mi Čurožani da nemamo Čurožano. Inače ga radimo u limitiranoj seriji i svake godine povećavamo njegovu količinu, jer zaista na tržištu kod potrošača dobija pozitivne ocene. Znači, posle procesa salamurenja dolazimo do dela gde ih stavljamo na police i svaki dan, znači, u obavezi da moramo da ga okrenemo, da ga pogledamo da li je u redu naredna minimum 3 meseca. Kao što si video i kao što su tvoji gledalci videli, svi naši ovi sirevi su premium kvaliteta, iz tog razloga jer ispunjavamo sve standarde, imamo uveden HACCP, unutra stavljamo samo čisto, punomasno, prvoklasno mleko sa naše farme, prirodno sirilo i puno ljubavi. I sad za kraj želela bih da probaš nešto što sam rekla da se zove Čurožano. Njega čuvamo minimum godinu dana u našoj komori za zrenje i ja sam jednako nestrpljiva da ovo rasečemo i da probamo. Hajde! Hajde sad da probamo ovaj naš Čurožano, da vidimo
kakav je posle maltene godinu dana odležavanja. Inače, on je u grupi tvrdih sireva, što se vidi i po načinu sečenja, pomoću ovog specijalnog našeg noža. Da vidimo šta smo uradili za svo ovo vreme dok smo ga čekali. Wow, pogledaj. Fantastično. Bi želeo da probaš? Naravno. Ovo izgleda fenomenalno. Ovako, tanak listić. Izvoli. Kako miriše dobro? Jel' tako? Ma da. Vidi. Prvo ga pomirišimo, pogledamo kakva mu je tekstura i onda... Hvala, ja ću me pogubiti malo više. Hajde. Baš je dobro. Baš mi je drago. Baš mi se sviđa. A Zorice, reci mi kako ljudi mogu da poruče vaše proizvode i da ih kupe? Naše proizvode mogu da kupe putem Facebooka, Instagrama, Farmer Sir ili jednostavno mogu kao i ti da dođu na naše gazdinstvo, da im pokažemo, znači još jednom ovako uživo kako to izgleda, posete našu prodavnicu i ponesu vrhunski suvenir iz Čuruga. Ja smatram da je za sreću potrebno malo sira, a iz kompletnog ovog našeg koncepta vidi se da je potrebno i puno ljubavi. Vidite ovo. Biga. Ovom tehnikom boliranja me naučio Paolo Ćelija iz Kalabrije na jugu Italije, Santa Maria del Cedro, Via del Mare, 216.